Dobar dan, dobar dan. Evo, bili smo mala kupovina. Kupo sam salamu za mace. Bili sam posebnu. Ovo je parizer. Ima tu neke konzervice. Sve za mace. Uce. Oko 600 dinara. Svaki treći dan u klipke. Što se tiče ovih salama, ovo se uzima. Uzima i se granule. Kilogram granula je 280 dinara. Nema ide od pola do kilogram. Dakle, šta da vam kažem, to su troškovi u toku dana. Jedan čupar, ovo 64, 134, 20, 22, borimo se. Koliko se može, odvaja se, nema se mnogo, ali to je to, sa mnogo ljubavi. Kažem, kupujemo i radimo. Veliki pozdrav, ostajte zdravo, veliki pozdrav, Dejan Čupa Art. Zapratite, subscribeujte, lajkujte.